Da li je protekle nedelje u Srbiji počeo da se emituje film Godine i da li će Margot Robbie i Ryan Gosling biti upamćeni kao Barbie i Ken, to ćemo vidjeti u periodu koji je pred nama. I u Novom Sadu je film Barbie imao premijeru, kada je ispred promenade sve bilo u znaku poznate lutke, a kako interesovanje vlada za tim ostvarenjem čućemo od Nemanje Popadića. Evo našeg Kena na licu mesta, da, i vidiš kako se adekvatno obukao. Potpuno se uklopio. Da. Nemanja, osim što je Barbie omiljena igračka devojčica, važno je da istaknemo i njenu ulogu u osnaživanju žena. Tako je, definitivno moramo da skrenemo pažnju i na to. Evo, kao što vidite, mi se nalazimo u Barbie automobilu. Uskoro ćemo ubaciti i u petu brzinu. Pre nekoliko dana Barbie film je postao pravi fenomen. Pre nekoliko dana bila je i premijera koja je, eto, kako je prošla, vrlo uspešno, ali mislim da je najbolje o tome da nam kaže nešto više naša današnja sagovornica Jelena Galetin. Jelena, dobro jutro, hvala vam puno što govorite za jutarnji program. Evo da krenemo nekim hronološkim redom. Pre nekoliko dana imali ste žurku koja je bila baš posvećena ovom filmu. Dobro jutro, dobrodošli u Barbieland. Arenu Cineplex smo pretvorili u Barbieland. Vidite, imamo i ružičasti put i auto, a iza nas je i kutija u kojoj su se naši posetioci vrlo rado fotografisali. I da, sve je krenulo, odnosno ova Barbie euforija počela je žurkom zagrevanja ispred platoa tržnog centra Promenada. Vaša ekipa je takođe to zabeležila. Nadam se da sada vaši gledalci mogu i da vide neke od snimaka i delić atmosfere, ali u svakom slučaju, tamo je bio i pravi auto u kojima su se fotografisali naši posetioci i generalno prolaznici i slična kutija ovakva i DJ uz prigodnu muziku, ali i jedna divna akcija u kojoj smo radili zajedno sa Arsom, gde je Dora, prava umetnica, pravila Barbie portrete za dečicu, odnosno za one koji su bili prisutni i skupljali smo pare za Budi human, odnosno za humanitarne svrhe. Takođe tu su bili i ostali partneri koji su dodeljivali ili vaučere ili neke nagradice, tako da je to bio jedan potpun dan i bilo je zaista fenomenalno. Ono što je mene oduševilo je što tu nisu bili samo prolaznici, nego tematski su dolazili i devojčice, ali i devojke i žene da se fotografišu u sve roze kombinacijama od glave do pete u Barbie obučene sa kačketima, teniskim reketima i još nekim drugim gadgetima koje su ponele, a podsjećaju ih na ovu ikoničnu lutku. Tako da je ova žurka zaista prošla fenomenalno i samo uvela u ono što se dalje dešavalo na premijeri. Jelena, kako je protekla premijera? Verovatno je bilo puno posetilaca, zar ne? Jeste. Imali smo već i u oba bioskopa smo rasprodali premijernu projekciju jedno 5-6 dana pre iste i onda smo samo ubacivali, kako je interesovanje raslo, samo smo ubacivali nove projekcije, međutim sve su projekcije bile rasprodate za to veče, što mi je takođe bilo veoma drago i malo atipično za ovaj period godine. Bioskopi u Americi, ok, to je sezona, ali kod nas ne baš. Jul mesec baš i nije najposećeniji, moramo priznati. Ljudi su prosto na odmorima, ali ovaj film je dokazao suprotno. Dakle, Novi Sad je dalje pun, bioskopi su bili puni i to mi je bilo veoma drago. Na premijeri je takođe bilo ružičasto. Uz piće dobrodošlice, brojne nagrade, što lokalnih brendova, što velikih brendova, onako bila je jedna sjajna atmosfera. Ljudi su se takođe ovde fotografisali. Bio je pun hol, red je bio do ispred ulaza u arenu, ali je, kažem, atmosfera onako bila fantastična, svi su bili raspoloženi i svi su jedva čekali da uđu u ružičasti svet putem velikog platna. Da li se nakon premijere ponovo tražila karta više? Da. I dalje je tako, Barbie manija i dalje traje, ta euforija ne splašnjava. Ono što moram da kažem, a jedna od servisnih informacija, bilo je ljudi koji nisu mogli da stignu na premijeru zbog one stravične oluje koja je bila napolju, tako da svi oni koji su imali ulaznice, bilo da pričamo o Areni ili o Cineplex Promenadi, mogu da donesu svoje ulaznice i uzmu gratis nove za neku od projekcija koje oni odaberu, tako da oni koji su već bili obezbedili ulaznice mogu da ih zamene i uzmu sebi nove. Naravno, bili su sprečeni, to je viša sila, tako da neće im propasti pare, ani želja da pogledaju Barbie, tako da eto, da svi znaju koji nas gledaju, a imaju ulaznice, da mogu da dođu slobodno. Jelena, hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Hvala vama.
Evo, kao što sam rekao na početku, Barbie film je postao zaista pravi fenomen. Vidite i po meni da sam se obukao kao Ken, samo mi još Barbika fali. Ja sam film već odgledao, zaista mi se sviđa. Nadam se da se mnogim našim sugrađanima s toga dođite i pogledajte ovaj film. Toliko od mene u ovom uključenju. Studio. Da, evo, mašemo i Barbiki i Kenu. Mašemo. Da. Hvala Nemanja na ovom uključenju. Idealno ste se uklopili u ovaj ambijent svojim automobilom, da. Tako da i mi svog Kena imamo. Da, ti i ja još nismo ušli u tu groznicu, ali možda naredne nedelje u Rozom da se pojavimo. Da. Pa neka, preći gledati film. Ovo špansko tržište, Barbiki i Ken. Da.